O Bože, Ana. Joj, ne da mi se ovo radit. Samo želim ići doma. Znači, ako naučite HTML sintaksu... Šta će meni glupi HTML, ovo ja niš ne kužim. Mislim se kako sam ja gladna. Kada imam trening. U 8:30, kada moram izaći. Danas je 29.9. i evo, završavam predavanje iz vozačkog i počele su prve velike zadaće, seminari, sinopsis i scenariji, neke zadaće iz hrvatskog za ocjenjivanje, matematika, pun kufer toga i uopće ne znam kako ću to. Danas sam odgodila kavu na koju sam trebala ići, na koju sam jako htjela ići s prijateljem. Ali ne mogu, jer moram pisat scenarij i sinopsis. Tako da, eto. Šta je to, Jana, radiš? Čekaj da te zoomiram. A snimam te. Šta radimo, čekamo tramvaj? To se neće pojaviti, ja ću vam pojaviti. Ja čekam tramvaj za doma. Super. Osjeća se nije sposobno za sve. 50, 15 puta moš polagat propise. Cool, hajde ćemo puta proći. Ne tu radimo. Imaš mali princ. Zapravo ima smisla, Ana. Čak bi si ga objesila. Objesila bi si ga. Ej, tako stave, uzmi to. Ajde ti isto nešto radi, pokaži svoje, ajde, tako, kao zajedno. Vidiš ovako. Ti možeš lijepiti, ili ovi lijepi. Uz put radimo i praksu. I baš sam neki dan razmišljala kak... Ja sam nedavno imala, kao, sad ću 17, sad ću onako, u glavi mi je, sad ću 18. Kao, ja nemam plan šta ja radim u svom životu kad napunim 18. Kako od ničega napraviti nešto?